Građani Republike Srbije treba da glasaju za Mišu Vacića kao predsedničkog kandidata iz inata, iz ljubavi, iz svih osećanja koja u sebi kao bića poseduju. Zato što sam se kandidovao sa jasnom ideologijom, ne kalkulacijama, ne obećanjima, ne šarenim lažama, ne političkim pričama koje slušaju svaki dan. Miša Vacić je srpskoj javnosti dobro poznat, 16 godina se borim za srpstvo i sada sam se kandidovao da iznesem najširoj javnosti, da čuje iz prvog lica od mene šta je moja ideologija, a ne kroz medije koji su me mnogi ovih 16 godina satanizovali. Ja nisam političar iz kabineta i raznih kurseva, odbora. Ja sam čovek iz naroda koji je ponikao sa nacionalističkog aktivizma društvenog pokreta 1389, pa postao predsednik Srpske desnice i sada kao kandidat grupe građana Srpski patriota Miša Vacić, za kojeg su stajale brojna udruženja i veterana ratnih boraca i udruženja pokreti studenata, srpskih preduzetnika, poljoprivrednika, znači jedan široki front je kandidovao mene, ja sam to prihvatio iz ljubavi prema Srbiji i doslednosti u mojoj borbi. Ljudska prava, demokratija, poštovanje svake ljudske različitosti jesu civilizacijske tekovine za koje su se milioni ljudi borili u prošlosti. Te vrednosti ne smemo da bagatelišemo, te vrednosti moramo da negujemo, a u Srbiji da ih ponovo uspostavimo. Mi sada imamo rušenje ljudskog dostojanstva, robovski rad, ponižavanje svakog čoveka. Treba da povratimo ono što nam pripada, a to je dostojanstvo, to je dobar život u ovoj zemlji, ljubav prema ovoj zemlji, ljubav jednih prema drugima. Nudim vam da podržite kandidaturu, odnosno glasate za mene, jer ne želim da budem predvodnik, ne želim da budem ovan koji predvodi stado ovaca, ja želim da budem vaš predstavnik, želim da budem vaš glas, da slušam vaše probleme i da zajedno rešavamo probleme u državi na najbolji mogući način, na zadovoljstvo svih nas. Ne mislim da predsednik treba da bude ovo što danas vidimo, vlasnik države, vlasnik institucija, vlasnik budžeta. Predsednik treba da bude sluga svojim građanima, neko ko sa njima komunicira, neko ko ih pita za sve. To je funkcija predsednika i takav predsednik želim da bude. Glas za moju predsedničku kandidaturu jeste glas za vraćanje predsedničkog kabineta i rada predsedničkog kabineta unutar nadležnosti Ustava. Pošto ono što mi imamo u poslednjih 5 godina i u slučaju aktualnog predsednika, što smo imali za doba Borisa Tadića dok je on bio predsednik, imali smo situaciju u kome su oni sa predsedničkog mesta uzurpirali nadležnosti vlade i sa predsedničkog mesta vodili stranačku politiku. To je nešto što je obojicu onemogućilo da rade najvažniji posao za koji naš Ustav kaže da je posao predsednika. Jer naš Ustav kaže da predsednik Srbije izražava jedinstvo Republike Srbije. Ukoliko ste vi predsednik SNS-a i istovremeno predsednik Srbije, onda vi ne možete da radite na tome da u društvu stvorite konsenzus oko nekih najvažnijih državnih i nacionalnih interesa koji bi trebalo da nadilaze političke razlike po pitanju nekih drugih stvari. Zato što vaši sagovornici onda vas ne doživljavaju kao nekog koji iskreno radi na postizanju tog jedinstva, nego vas doživljavaju kao svog konkurenta.
Moja kandidatura za predsednika Republike Srbije jeste garancija da se rad predsedničkog kabineta konačno vrati nazad u nadležnosti koje Ustav propisuje. Vlast SNS-a nam je uzela 10 godina života. Nekome mladost, nekome starost. Sve nas je osiromašila, neke je oterala iz zemlje. Ponizili su nas. Vladali su podelama, podelili su državu na građane, na svoje i na one druge. Rezultat toga je da je ubijena volja kod naroda. Beznađe je tu. Vladaju strahom. Nameću nam strah od rata, strah od siromaštva. Nema razloga da mi imamo više straha nego drugi građani Evrope. Treba da uzmemo svoju sudbinu u svoje ruke i to se radi izlaskom na izbore 3. aprila. Izađimo na izbore, slobodno glasajmo. Ovo nisu obični izbori, ovo su izbori između opstanka i nestanka, između slobode i neslobode. Pozivam vas da izađemo na te izbore i glasamo. Pozivam vas da izađete i da glasate za parlamentarnu listu na rednom broju 5, Marinika Tepić, i mene kao predsjedničkog kandidata na rednom broju 4. Ako odlučite da glasate i za nekog drugog, sasvim je u redu, važno je da izađete i da glasate. Poštovaću svačiji stav, ali ću nepokolebljivo braniti ustav svoje zemlje, državne, ekonomske i nacionalne interese, našu domaću privredu, naše selo, našu omladinu, svakog pojedinca i svaki kutak naše zemlje. Izbori nisu igra. Država nije igračka. Izbori 3. aprila su ozbiljna dužnost za svakoga od nas. Za 10 godina smo od uništene države došli do toga da nemamo čega da se stidimo pred svetom. Najbrže napredujemo, otvaramo nova radna mesta. Znam da i dalje ne živite onako kako biste želeli, ali životni standard iz godine u godinu je sve više. I uvek je mnogo lakše uništiti ono što je neko drugi izgradio, nego stvoriti nove vrednosti. Zato od vašeg glasa na izborima zavisi hoćemo li nastaviti dalje ili ćemo se vratiti na ono što smo zatekli te 2012. godine. Glasajte za mir, stabilnost, dela koje govore za sebe. Glasajte za sigurnu budućnost Srbije. Trećeg aprila će biti održani jako važni izbori u Srbiji i na njih Srpska koalicija NADA izlazi na sva tri nivoa, dakle na Beogradu i borimo se za Republički parlament i naravno na predsjednički izbor. I tu izlazimo sa vratno najozbiljnijim programom i najozbiljnijim ljudima koje Srbija danas ima. Ja moram da vas podsjetim da Srpsku koaliciju NADA na parlamentarnim izborima predvodi general Božidar Delić, da našu koaliciju podržava akademik Matija Bećković i da tu ima niz ljudi koji garantuju i koji jesu garancija kvaliteta i činjenica da ćemo se boriti za ovu zemlju i kada budemo u parlamentu i da ćemo raditi sve od sebe da Srbija sije jer to zaslužuje. Srpska koalicija NADA ima jasnu vizu, jasan program. Mi smo 3. aprila tu. Tražimo vaše poverenje i pozivamo vas da budete i vi. Živela Srbija i živela NADA. Svi oni birači koji nisu za aktuelnu Vučićevu vlast, ali ne žele ni povratak na bivši Tadićev režim, u meni imaju taj treći put i svog predsedničkog kandidata. Predstavljam jednu novu generaciju političara koji do sada nisu bili na vlasti, iza sebe nemaju afere, ne vuku nikakve repove iz prošlosti, nikada nisu pljačkali ili izdali ovaj narod. Uvek smo bili na strani srpskih nacionalnih i državnih interesa, braneći Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, boreći se za prava Srba u Crnoj Gori, braneći Republiku Srpsku, brinući o porodici i porodičnim vrednostima, brinući o domaćem privredniku i poljoprivredniku, boreći se za zaštitu životne sredine i protiv dolaska Rio Tinta. Mislim da smo uvek i na svakom mestu, ja kao narodni poslanik u 4 godine skupštinskog saziva 2016. do 2020. i svi mi iz Dveri na brojnim protestima i demonstracijama protiv ove vlasti dokazali da smo prava opozicija, a u ovoj kampanji i da imamo konkretan program za poboljšanje života svih građana Srbije. To nas preporučuje kao jednu istinsku alternativu kako sadašnjoj, tako i bivšoj vlasti. Zato pozivam sve građane Srbije da me podrže na predsjedničkim izborima, bit ću pod rednim brojem 8.